Ako smem da kažem, gospodine Ćiriću, gorka je sudbina industrije odeće 1. maj. Najpre prodati jedan deo ove velike kompanije koja je bila jako uređena, slovenačkoj AH Muri, a ovaj drugi deo je u stečaju pirotski 1. maj. Ajmo da krenemo najpre od kompanije AH Mura 1. maj, koja je upravo, dakle, očekujemo da danas bude uplaćen depozit, ako ima zainteresovanih, s obzirom da ističe rok. I u AH Muri je, kao što je poznato, uveden stečajni postupak 25. juna 2015. godine i do sada je oglašavana prodaja celokupne imovine i prodaja stečajnog dužnika kao pravnog lica. Jednom nije bilo zainteresovanih, sada je druga prodaja i, kao što ste rekli, danas je zadnji rok za uplatu depozita, jer onaj ko uplati depozit, on će i biti potencijalni kupac celokupne imovine stečajnog dužnika kao pravnog lica. I to je ozbiljan kupac, tako, s obzirom na visinu depozita? Upravo tako, visina depozita je 126 miliona dinara i neko ko kupi prodajnu dokumentaciju ne znači da će biti zainteresovan ukoliko ne uplati depozit. Tek ćemo sutra znati da li ima zainteresovani kupaca za AH Muru u stečaju. Da ponovim samo da je početna cena 283 miliona i 950 hiljade dinara. Inače, ovo preduzeće na neki način koje je u stečaju živi, s obzirom da se dole odvija proizvodnja, naravno, kao što je poznato, u realizaciji druge firme, ali ipak na neki način, ja kažem, ono u životu. Angažovana je, koliko je meni poznato, jedna hala i dole radi negde oko 300 radnika Mercatus tekstila iz Beograda. Ali ovoga puta, ukoliko ne bude zainteresovani kupaca, na potezu je ponovo stečajni upravnik koji može da se opredeli za prodaju i po delovima. To ne znači da će se oni tako opredeliti, ali postoji ta mogućnost, ukoliko sada nema zainteresovanih, možda će se opredeliti za prodaju po delovima ili će oglasiti treću prodaju imovine stečajnog dužnika AH Mura 1. maj. A ovo sam vas upravo pitao iz razloga što se stiče utisak da stečajni upravnik o kompaniji AH Mura 1. maj ipak na neki način više vodi računa nego što je to slučaj, bar takav je, kažem, utisak na osnovu činjenica koje možemo da vidimo u odnosu na 1. maj Pirot, koji je ostao u stečaju, zgrade zarastaju u korov i jako je teška situacija, a mi ne možemo doći ni na koji način, bez obzira naše pozive, do stečajnog upravnika, odnosno ljudi koji su zaduženi da vode računa svemu tome. Zbog toga pitanje, koja je osnovna uloga stečajnog upravnika? Samo da kažem, znači, u AH Mura 1. maj je fizičko lice stečajni upravnik. S obzirom da se radi o privatnom preduzeću i po zakonu o stečaju, fizičko lice je stečajni upravnik. Za razliku kod 1. maja, s obzirom da je to državno preduzeće, jer je bilo u postupku restrukturiranja, stečajni upravnik je agencija za licenciranje stečajnih upravnika koja imenuje poverenika. I samo da kažem da je poverenik iz Beograda, pre ovog poverenika iz Beograda bio je poverenik iz Aleksinca, zbog čega se agencija za licenciranje stečajnih upravnika opredelila za promenu poverenika i izabrala poverenika iz Beograda, to je ipak pitanje za njih. Ono što ste pitali, koja je osnovna uloga stečajnog upravnika, prva i osnovna uloga je da preduzima mere za zaštitu celokupne imovine stečajnog dužnika. Dalje, vodi i poslove, eventualno započete poslove, i zastupa stečajnog dužnika. Nakon imenovanja ima obavezu da u roku od 30 dana izvrši popis celokupne imovine stečajnog dužnika. Takođe, obaveza je da obavesti sve sudove pred kojima se vodi izvršni postupak o uvođenju stečajnog postupka. Da obavesti u momentu imenovanja sve poznate poverioce da je uveden stečajni postupak nad stečajnim dužnikom. Dalje,
ima obavezu da stečajnom sudiji i odboru poverilaca dostavlja tromesečni izveštaj o toku stečajnog postupka i o visini stečajne mase. Takođe ima obavezu da prizna u određenom obimu i potraživanja poverilaca. Neka će sigurno osporiti ako ne postoji dokumentacija, ali znači opravdanost prijavljenih potraživanja takođe je jedna od bitnih uloga stečajnog upravnika. Takođe, nakon unovčavanja stečajne imovine, znači on prodaje stečajnu imovinu, nakon unovčavanja vrši raspodelu unovčene stečajne imovine u skladu sa priznatim zaključcima, odnosno potraživanjima prijavljenih od strane poverilaca. Izrađuje završni račun i nakon usvajanja završnog računa na završnom ročištu on ima obavezu da prijavi Agenciji za privredne registre brisanje stečajnog dužnika iz registra privrednih subjekata. Ili ako možemo ovako slobodnije da kažemo jednostavnije, priprema preduzeće za prodaju i da ono bude u što boljem stanju kako bi se i prodalo. Upravo tako, mi do sada, bar u Pirotu, s obzirom da stečaj mogu da se vode i završavaju na dva načina. Prvi je prodaja celokupne imovine ili popularno bankrotstvo, a drugi način je izrada plana reorganizacije i eventualno nastavak proizvodnje stečajnog dužnika, normalno sa manjim brojem zaposlenih u momentu kada je uveden stečajni postupak. Da li se to u Pirotu desilo da se... U Pirotu nije bilo do sada nijednog plana reorganizacije, niti je bilo predloga za planom reorganizacije, mahom su se poverioci odlučivali za prodaju celokupne imovine, odnosno za bankrotstvo stečajnog dužnika. I ono što hoću takođe da vas pitam, jako važno, radnici 1. maja ili bivši radnici 1. maja Pirotskog su često ovde kod vas u kancelariji i zainteresovani su pre svega za isplatu minimalnih zarada. Vaš radio je uvek objektivno i istinito informisao o svemu ono što se dešava i što se tiče pre svega radnika AHA Mure 1. maj kada su u pitanju 9 minimalnih zarada preko Fonda solidarnosti. Ja u potpunosti razumem radnike jer je prošlo već 10 meseci, da tako kažem, njima više nacionalna služba ne isplaćuje novčanu naknadu. Tu su u pitanju i bračni parovi, ljudi nemaju nikakva primanja, ali ja opet apelujem na radnike da se strpe, jer nikakvim pritiscima nećemo moći da iznudimo da Fond solidarnosti isplati tih 9 minimalnih zarada, jer je to budžetska ustanova i on isključivo zavisi od priliva sredstava u budžetu, i ako se premijer hvali da je budžet sada stabilan, da imamo suficita, nisam ja protiv sportista. Ako je sportistima isplaćena nagrada za osvojena prva, druga ili treća mesta na svetskom prvenstvu, mislim da treba da se sagledaju i radnici, ne mislimo mi samo na radnike 1. maja, ali da iz budžeta budu prebačena sredstva za isplatu tih 9 minimalnih zarada. Ono što je direktor Fonda solidarnosti rekao i na vašem radiju, da je sigurna isplata prve polovine radnika, znači negde do kraja godine, a druga polovina početkom januara, to i dalje ostaje kao moguća opcija. Međutim, postoje i neke najave da će možda biti neka isplata i krajem oktobra, ali to još uvek nije zvanično i ne bih želeo da radnici to sada shvate kao zdravo za gotovo i da evo, predsednik je izjavio, bit će isplata i u oktobru. Mi činimo maksimalne napore da pokušamo da preko fonda, ako je moguće, jedan deo radnika bude isplaćen
i u oktobru. I želeo bi da opet apelujem da se ne delimo mi dole i ovi gore. Znači, fond će isplaćivati onako kako bude odlučio upravni odbor. Da li će u zavisnosti od datuma prijave ili po abecedi, to je stvar upravnog odbora, o tome ne odlučuje ni Rodoljub, ni direktor, već upravni odbor fonda.